وزيد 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 يا Pogođen! Nikola, ga vidiš možda? Da, da, vidim ga, sad je na sredini. Na sredini terena? Na sredini, na kraju terena. Mene gađa, vamo. Zamajavaj ga. Vidiš da sve vreme u mene roka. Oho, što je tako? Ostoji još jedan. Idemo Nikola. Gotovo, kraj! E, ja pucam. Menjam. Pazi. Ajde, idem na prozor ovamo. Ajde, držim ti desnu stranu. Prozor. Menjam. Jel možeš? A?
izvire dole. Čekaj, di, da si baci uopšte ovde nešto. Ništa, nastavi. E, sad si bacio. Evo ti bom. Pogođen.